Vesti beton lige. Navijači Ćukovca uklonili znak sa Torine. I dakle, kao što možete videti sa naše moje leve strane, huligani iz Ćukovca su uklonili obeleženi znak ovog fudbalskog terena, što predstavlja veoma veliku potrebu da oni budu rešeni svoje dužnosti, ne smeju da to rade. Kao takođe možemo vidjeti da je od nepoznatog pomagača takođe stigla mreža nova u istoriji Torina. Evo, pogledajte, nešto je pokušano odrađeno, ali to još nije gotovo. Tek treba da se postavi mreža na onom tamo mestu, da postoji rupa, mislim da će Torina ponovno zasija i da... Kao što možete videti, ono što su naši veste prenele, taj je znak postavljen, ipak ga nema. Sa sigurnošću nije potvrđeno da su to učinili huligani iz Ćukovca, ali ko je drugi to mogao učiniti? Navijači Torine? Sigurno ne. Takođe, i mreža nova je stigla. To je veoma veliko pomoglo našem timu, izjavio je predsednik i navijač i trener i golman fudbalskog kluba Torine. Verovatno ovo znači početak renovacije. Rekao je... Čak i za vreme vanrednog stanja, naš klub od raznih pomagalaca dobija razne stvari. Hvala im na tom. Izgleda da će Torina ponovo zasijati. Igrači Torine odigrali protestnu utakmicu protiv policijskog časa. Kako oni kažu, ovim pokazuju da Torina živi i da ništa ne prekida duh. Jedan nula! Autogol! Bilo je izjednačeno. Čelnik Beton Lige pozvao novinare na konferenciju za štampu. On je odgovorio na pitanja u vezi koronavirusa, ali i trenutnog stanja nekih stvari u Beton Ligi. Imamo mene za par pitanja na konferenciju za štampu. Evo ja ću. Iz cementa, odnosno iz te novinarske sekcije cement, ovako, da li je upitno igranje meča i odnosno mečeva na Torini zbog ovih ovde rupa? Teško će biti, pogledajte, molim vas, vidite ovo. Ovde. Bombe. Od bombe je urušeno. Pogledajte, molim vas, snimiti teren, malo udajite se slobodno. Kao što možete videti, teren je u... Kada je? Ležao, skinjeno. Kao što možete vidjeti, teren je u jako lošem stanju, stigle pomoć od nepomoćnih pomagalaca, ograde nove, drva nova, sve to lepo od njih, ali sve to može da nam pomogu, pogledajte šta se mora suraditi. Dakle, imam je sramota od policije i javne službe da nam vođe i sukovati. Sluzigani su sklonili znak koji je beton i ga postavlja, to je biti strogo kažnjen. I evo, imamo još samo jedno pitanje, ovo je već malo za neku zabavu. Šta mislite, ko će osvojiti titulu ove godine? Znam da ste vi glavni čelnik i da vi ne treba nije za kog da najedete, ali po vašem mišljenju. Ne odgovara na to pitanje. Dobro, hvala. Molimo za sekunde i sekunde ćutanja za urušeni teren. To bi bilo to od današnjih vesti Beton Lige. Zbogom.